Mnogo mi je drago što sam došla po prvi put u Pirot, to moram da kažem, i da upoznam đake na jednom mladom novom odseku koji je od septembra počeo da radi u ovoj školi i da sa koleginicom Anđelom Janković, sa kojom imam izuzetnu saradnju, koja takođe radi i kod nas u školi, došli smo na ideju da spojimo naše đake iz Leskovca i đake iz Pirota na jednom lepom koncertu, a da danas i sutra sa đacima ovde uradimo osnove tehnike koju oni već savladavaju u pevanju, koju uče od samog početka u prvom razredu i da prođemo te početne kompozicije za glas koje rade, da to na neki, da kažem, isti, ali malo u isto vreme i drugačiji način zajedno sa mnom uobliče i da čuju i da potvrde ono što već dobro rade, sigurna sam, ali da dobiju informaciju od nekog ko nije njihov profesor, a u materiji je. Izazovno je u smislu što mi radimo klasičnu muziku, nešto što njima možda u startu nije toliko blisko, neku muziku koja njima nije svaki dan prosto približna da je slušaju i onda se tu borimo sa time da ih nekako prosto motivišemo i da ih zainteresujemo da izučavaju klasičnu muziku, u ovom slučaju italijanski bel canto, da nauče lepo pevanje, da nauče da štite pre svega svoj glas, da spoznaju neke nove veštine. Utisci su super, profesorka je jako fina, dobra nastavnica. Učimo iste, a i malo drugačije stvari i pomaže mi oko pevanja, oko tehnike disanja i drugih stvari. Pa za sad su utisci super i baš su zanimljivi časovi. Mnogo mi je lakše nego što je bilo ranije, pošto ranije mi je, na primjer, zabolelo grlo kad pevam neke kao malo teže kompozicije, a sada mi je to mnogo lakše. Mi se kao škola trudimo da sarađujemo sa institucijama i u gradu, ali i u državi, a znate da imamo i međunarodnu saradnju. Svaka ta saradnja koju negujemo jako znači i deci i profesorima. Na master klasu deca će imati prilike da nauče neke nove tehnike, da se susretnu sa nekim novim izazovima, da steknu nova iskustva. A na koncertu koji organizujemo zajedno sa učenicima iz škole iz Leskovca, imaće prilike i za jedno iskustveno učenje, da vide kako to rade i stariji đaci, da uvide možda neke svoje greške, da uvide i javni nastup, kako treba da i oni u buduće nastupaju i planiramo i neke i dalje zajedničke aktivnosti i zajedničke koncerte ovog puta sa školom iz Leskovca.